U Staroj Pazovi, u novom evangeličkom parohijskom domu Slovačke evangeličke crkve, organizovan je tradicionalni božićno-novogodišnji bazar. Ove godine je učestvovalo oko 20 izlagača koji su nudili razne praznične rukotvorine. Posetioci su mogli da sednu i u takozvani restoran gde su kelneri bili đaci koji su po simboličnim cenama od 20 do 50 dinara nudili osveženje. Među gostima su bili i predstavnici metodističke i pravoslavne crkve, a svoj ručni rad predstavljala su i deca između opštinskog udruženja za pomoć mentalno nedovoljno razvijenim osobama. Imamo magnetiće, imamo razne ukrase i božićne i sa narodnom nošnjom. To smo pripremale ja i moja drugarica Emilija i moja mama nam je pomagala. I da, ide nam jako dobro. Novogodišnje i božićne i tebane koje je pripremila moja ćerka Ana Marija. Ove godine su nekako drugačije nego prethodnih godina, znači da svake godine dolazimo na ovaj bazar i uvek se radujemo kada treba da dođemo ovde, jer je atmosfera odlična. Ja sam kao kelner, došla sam da pomognem. Šta ljude najviše traže od kelnera? Pa kavu, kafu i čaj. Koje su cene? Pa kafa i čaj su 30, kao i sok i kolače, a nadlatske i šušenjuki su 50. Pravimo ove pazovačke, slovačke nadlatske. Deca su jako bila angažovana, zlatna, radili su. Tako da, ja mislim da smo svi ispunjeni. Ispunili smo neki svoj zadatak koji smo sebi sami odredili. Organizatori su bili veoma zadovoljni brojem posetilaca, ali i aktivnih ljudi koji su hteli da se priključe organizaciji. Bila je prisutna dobra volja od dece do svih ostalih učesnika u ovogodišnjem božićnom bazaru. Stvarno je bilo toliko volontera, toliko ovih naših kelnera malih i kelnerica do žena koje su spremala razne kolačiće, razne druge stvari za jelo i dosta imamo i ljudi koji su želeli da dođu i da prodaju svoje produkte. Tako da jako smo zadovoljni. Ono što je najvažnije, sva sredstva prikupljena iz takozvanog božićnog restorana namenjena su u humanitarne svrhe, kao i 10% od prodatih proizvoda sa bazara, ali i iz dobrovoljnih priloga.